Isuse, vidi kameru, jebote, kad ne gledamo. Isuse, meni je ovo net creepy. Nešto pro... Ali dostrovno, stvarno ovo nešto nije u redu. Isuse, bože, šta se ovako crni Isuse, kamera? Isuse, bože, kada zašto... Kada neš prolazi. Da, kada neš pro... Zašto nam se vidi? Ema, ova tvoja soba, na šta? Ono ukleta je, jeba. Pa je. Ozbiljno. Pa evo vidi! Znači, prilazi priko nešto. Bok svima, ja sam Ema. Ja sam Patricija i dobrodošli na naš kanal. Ja sam Marko. Htjela smo te baš najaviti. Da. Sigurno znate ko je ovo. Danas je tu s nama Marko Vuletić i... Za danas. Danas ću testirati ženske proizvode, to jest pogađat ću ženske proizvode, nešto sam čirnija i nešto zna, nešto ne znam, ali ajde probat ćemo i šta više pogoditi. Uglavnom tu imamo u vrećici puno ženskih proizvoda i sad ćemo vidjeti što znaš, što ne znaš. Okay, neke definitivno ne znam, jesam spreman sad. Spreman. Ja moram biti tiho sad kako su one tihe, cile, plahe, smirne. Onda ću ja biti tako tih. Okej. Okay. Može, evo, prvi proizvod. Šta je totalni kontrast? E, ovo ne znam, iskreno šta je. Ajde prvi pogoditi. Mislim, ono za čarape, neki glupost. Pošto vidim da ima ovdje nekih otisaka od nečega, vjerojatno je nešto za šminku, ali iskreno nemam pojma za šta je. To ti je za skidanje šminke. Da. Ovo? Da, staviš na ruku. I onda ti se to namoči. Staviš na ruku. Okej, okay, evo, sve u redu. A mislim, parfem je. Evo, probaj. Wow, znači, ko Disney čarolija je. Evo, ono šljokice za stavit. Nisam iskreno znao za ovo, stvarno nemam pojma. Da, uglavnom to su šljokice koje staviš po tijelu. Serej, Isuse vrh, ej ovo Bibi treba, Andrea kad gledaš ovaj video ovo trebaš sebi uzeti jer znam da ovo ti ja mislim nemaš, ovo ti je puno šljokica sjajni cili. To je vjerojatno jedino, mislim hello, lak za nokte. Dobro, zašto? Znači vi stvarno mislite da sam ja Juraj pronači da ne znam ništa. Ne znam što nismo mislili, onaj video od Filipa, on je stavio sebi lak za nokte na usta. Jer je ruž, pa onda, da, eto. Ovo je gumica za kosu, pretpostavljam. E, sad sam baš mislila da neće znati. Znači, ono, mislim, pali telefon od žice, ali... Žica od telefona. E, to, okej, jebimo. Ja, gramatika 0 bodova i hrvatski jezik 0 bodova. Znam, većinu vam stvari ja ti ženski znam, jer ja živim sa sestrom koja je... Cura, ovo se kao ugrije, ali divan je onaj donji nastavak. Kako da se znaš ovo? Znači ovo je pegla. Znači ovaj video će biti totalni fail. Neće, dobar vam je video. Znači, jesi stvarno mislila da neću znat šta je ovo? Ne bi bližili, ja se vidim. Znači, ej, kao kad sam ja ono beauty, znaš šta? A znaš kako se zove? Špangica. Ali ne znam kako se počeo zove. Ja to znam špangice. Mislim, ovo je stvarno mislim da sam ja totalni debil što se tiče ovoga, baš me hvala. Ne, a ovo je, šta je to? Uložak. Da, kakav. Aha, nema pojma. Uložak, Isuse, kakav može biti uložak? Violeta. Ne. Ajde, imaš još jedan uložak. Ovo je kesica, ali je smjeno tvoriti. Da, nađeš. Pa, usporedi. Isuse, ko sir onaj šta se otvara? Stvarno je, vidi! Aha, ovo ima ljepila. Ne znam šta će ima ljepilo, Isuse Bože. Ha, ovako je malo više curi, a ovako je manje. Jel'a? Je. Jel' ozbiljno? Da, ozbiljno. Ostala je još par stvari, ovo su čupko za dlake. Ajde! Znači, ja ne mogu vjerovati. Ja imam sestru od 20 godina. Ne smij probat. Ajde, molim te. Ali ne bi na nozi, jer ako proba na nozi... Ne, ozbiljno, nemoj, da boli će te jako. Nemoj, ovdje nemam dlaku. Ne, nemoj, nemoj. Ovdje nemam dlaku. Tu će te jako boli. Jako će te boli. Užasno boli.
Čekaj, di? Na ruci. Prvo na ruci. Isuse Bože. Ali na, kako se, ovako ili ovako? Ne, ovako. Probaj staviti nam, jer imaš kao manju brzinu to. Pa ne znam, ono... A bolje da mu brzo iščupa nego da... Ajde, dobro. Samo skroz do kraja. Jesi sigurna? Da, neće bolje. I čekaj, je, to ne znam, jeli? I vi se mi dlake skidate s time. Pa da. Samo da vidite moje muške noge kako to izgleda, da ajde, da ja bi, ali sam bi voleo ovamo probati, nema. Ajde, probaj. Mislim, jako će te boliti, ali... Šta će s trakom? Joj. Isuse, Bože, i vi se možete ovako cijele noge počupati. Pa dobro, nema mi omakadla. Pa da tako jako ne boli, ali boli, da. Da, boli jako. Trake za nogice. Hoćeš probat? Znam, ovo je kao vosak i te se šeme, ali... Moraš probat ovako. Evo, ugrijatka. Da, da. E, kad su meni, vidi ovo, jel vamo vidiš male točkice? Da. Kad mi je Gerbus počupa na snimanju, meni su se, znači život mi se ovdje upali, a samo su mi skinuli tri dlake. S čim te počupala? Sa selotejpom. Vjerojatno se zato i je upalilo. Da. Ajde, evo, ugrijte i možete mi svakako ovako. Nemaš. Evo ga, izvolite. Nisi siguran. Još uvijek možeš se prilijeti. Ne, ajde za lipe, Isuse, šta ste... Još ti to malo ugrije, jer vjerojatno je bolje kad se ugrije. Nije, onda ti se vjeća za lijepe uče. Ja, ti više odšupati. A mislim, ono, nema... Ajde ti odbrojim. 3, 4, sad! Isuse, kada su mi slatke ručice! Znači, sve mi žari. Pogledaj, samo ruku, reakcije ruku. Sad vidi. Vidi kako ti je tu tlakavo i onda tu. Da. Vidi, taj se dio vidi. Vidi vamo i do tu. Isuse. Ja mislim da je to što smo sve probali, ali definitivno ovo zadnje, mislim nije toliko bolno, ali ono malo je na sekundu ti je bolno. Mm-hmm. Ali ovo puno gore, katastrofa, ja ne znam da bi se ubija se, odvratno. Fuj. Pa što si nam dao da ti? Ma ništa, sve u redu. Ma zapravo sve ove sam većinu zva... Evo, nisam ovo znao i šta još nisam znao? I to. I ovo šta si da, ja. I to je to. Ali stvarno je ovo stvarno, jednostavno, ali vanje... hvala vam šta ste me ugostili na kanalu. Hvala što si bio gost. Ništa, ništa. Da. Nadamo se da ste uživali. Da, ako jeste, dajte vam video veliki like, pretplatite se na kanal. Da. Obavezno se pretplatite na njihove kanale jer čupaju muškima dlake. Hvala. Hvala vam što ste me ugostili i jako me drago doći ponovo. Da, može dogovoreno. Da, lajkajte video i pretplatite se i mi se vidimo sljedeći put. Sljedeći put u sljedećem videu, da. To je to. Bok! Yeah.